zimnice osvajaju police. Pronađite omiljene proizvode po odličnim cenama. Ajvar Blagi, Ljuti, Maxi, 399. Zvezde Maxi zimnice osvajaju police. Pronađite omiljene proizvode po odličnim cenama. Krastavci Maxi, 149. Za tako nešto kada bude bila pevačica ili neka profesorka da moćiš da me komentariš ili kada bude imala iza sebe nešto što se toga tiče, do tad nema pravo apsolutno ništa da mi kaže. Ništa gore od nje nisam uradila. Apsolutno smo nebo i zemlja. Ja prevarila ništa dečka, ružno nikad nisam uradila. Hvala. Ne, ja sam izašla iz zvezda, ušla u novu vezu. Ma kako da ne? Tako da, nije ona ništa loše ni uradila. Ona isto još prevarila dečka. Ja nikog nisam prevarila. Nisam ni ja. Nisam bio oženjen iz zemlje. Nisam ni ja nikog prevarila. Pričamo o nekim godinama. Zvezdan ima 40. Zvezdan ima 40. Jer smo naravno iskakali iz friždera, videle neke modrice, devojka, ne znam o čemu priča. Tako da ona se vodi time šta čuje, šta pročita. Ja pustim da nekoga upoznam ovde, da vidim šta je kakav je, pa mogu da komentarišem. 20 eura i dalje se krpim sa tim. Hvala ti, Miona. Anđela. Od njega. Kaže Miona da ti nisi kompetentan da ocenjuješ njen talenat i te neke druge sposobnosti. Ja ću te pitati da li bi ti angažovala Mionu da ti možda sutra peva na nekom veselju ili da priredi neku zabavu tog tipa? Ma, ne znam ko bi angažovao. Ona može u tuš kabini kao što je ovo ljeto pjevala da pjeva i to je njen maksimum. Ja se nikada nisam predstavila kao igračica, ima pravo da igram kako hoću. Znači, mogu da skačem, da lovim iz kuka. Ja se ne predstavljam kao to. Zna se odlično da ja nemam veze sa tim. Ona se predstavlja kao pjevačica, a stvarno, iskreno, kada pjeva, mislim, meni je to presmiješno. Trebala bi da stavi ovako, trebamo svi da stavimo ovako prste na uši, zato što prosto nije realno za slušanje. Da nisi ni mogla da je čuješ, jer, izvini, jer ni ne sme od straha da zapeva tu pred vama. Pa ja, da, ovdje, koliko smo tu, nisam čula. Ovako, ja sam neke klipove, da, kad su bili u Narod pita, to mi bilo neče, bilo viralno na TikToku. Kad je Aneli pevala umjesto nje. Da, svaka je čast, majke mi, svaka je čast. Da, svaka je čast, moja druga reči. Zato što cura, to je kao da ja uzmem da zapijem, razumiješ, boli mi uvo, znam, ne znam, pjevam, a ova se iskompleksirala jer ne zna da pjeva, a mi će i uhvati o nespremno, razumiješ? Jeste, ova se iskompleksirala. Tako da to je to, mada ne znam i u kakvoj pjevačici mi pričamo, ona je ovdje već drugu sezonu, to kao i Šaki. Mada oni su tu po profesiju, propali su zajedno. Mada ona je tek krenula tako da ne može ni da propadne jer je u startu propala. A on je propao, evo, posljednji par godina. Pomenula si tu njihovu pesmu koju su... Dao Bog da svi propadnu kao ja. Objavili Šaje, dok je najavljivo njihov duet i novi singl, rekao da će to biti njegov veliki comeback, njegov povratak na muzičku scenu. Istovremeno, lansiranje Mionino u orbitu. Kako ti to komentariš? Ma, ja komentarišem da ima vjerovatno 20.000 pregleda. A eto, misliš, šta više da ti kažem? Ja ne znam stvarno, je li on svjesno koliko se on blamira s tom izjavom, mislim, iskreno. Ja mislim, okej, ja ne znam koliko se to da sluša, ali dobro, ajde, možda se nađe neko iza to. Da. Zbog čega misliš da je Slađa svojevremeno u Eliti 7 rekla Mioni da je ona Anđela Đuričić sa AliExpressa? E, hvala, Darko, što si to potvrdio, jer ja to znam, meni su to ljudi slavni. Ne, jeste, pa to nisam ja sad otkrio Ameriku, to ste pričalo. Ne, nego, naravno, naravno, nego sad ja kad kažem, znaš što je poenta, sad ja kad sam rekla da je to zaista slađenje... Ili sa temu, ajde sad da modernizujemo, da update-ujemo. Dobro, da, da. Ja kažem da je to Slađa rekla, to nije okej. A ona se druži sa Slađom koja je njoj to rekla. A ja kad kažem da je to rekla Slađa, ne, ne, to nije tako, to nije okej. Pa čekaj, ti se družiš sa osobom koja te je na taj način ponizila, ja ti ne valjam. Što ti ja ne valjam? Razumiješ? Slađa je to rekla jasno i glasno, ne zato što liči na Anđelu Đuričić, izvini što prekidam, nego zato što je tada Miona bila povezivana sa starim čovekom Lakićem i bila u izolaciji sa njim. Naravno, pošto je Anđela, kako mi znamo, bila u Zadruzi 6,
sa Zvezdanom Slavićem, Matorcem. Onda sam ja povezivala Mionu sa njim, to jeste mi. Pa da, ali šta je isti godina kao Zvezda, znači da je on Matorac. Pa ne znam ja to. Pa jeste kad isti godina, eto, Slađa ti sve rekla. Kako misliš? Pa da, evo, Slađa sve rekla. Meni ne liči na njega. Kaže, bila sam Matorcem, a šta iste godine ima, znači ona se šta to misli. Pa evo, ja da ja izučem sve. Da onda znaš do čega. Imaju svi, ali čute, razumiješ? Tako da to je to. Mislim, ne znaš šta si meni pitan. Daj, veruj. Priča... Još od sezone šest. Šajel, imaš da dodaš nešto. Priča Mangup i Gad, pa ne čujem, Darko. Pa ne znam, ne znam, nisam još prdno. Daj mi flašicu. Tu će da se zaljubi. Ko je tu Mangup, a ko Gad u toj vezi? Pa tu nije niko ni Mangup ni Gad, odmah da ti kažem. Presmiješno, kažem ti, aj da, ako već zna da pjeva, zašto onaj autotune za pjesmu? Mislim, kakav je ono glas? Šta je ono? Ja ne znam čemu se radi. Ja ne znam Autotune. A zašto je autotune? Ali ona je to jadna čula, šta će? Ona se ne razume u to, u vrstu autotune, ali se razume u vrstu autotune. Razume? Ja se ne razume. Stvoren sam od 27 čudesnih biljaka. Strastveni čubar, veličanstvena kleka, moćni pelin, mirisni matičnjak, bujni komorač i mistična žalfija. Samo su neke od onih što pokreću, zanose, uzdižu. Iz prirode dolazim da pronađem vas. Društvo strastveno, u život zaljubljeno. Iz prirode za društvo. Gorki list. Apolon, tvoj novi član porodice. A, Dare, ja samo želim da kažem, mene ova kuća ne bi držala ovde da sam nasilnik. Ni mene isto. Ti je ludiraš? Ni mene isto. Pa tebe su izbacile, si bila nasilnik. A njena mama rekla da je vidjela modrice na njenom tijelu i pitala je pred svima odakle ti modrice, jel te udarao i tukao? Pa nema, mi će objasniti nasilnici. Da, da. Čovječe, vidiš? Viš kako nasilnici prolaze? Nasilje. Kući, odmah. Nasilje postoje. Ne znam šta si me pitao, Darko. Anđela, veri mi, ne znam, zbunili ste me skroz, na skroz. Evo, evo i dalje ste ubacio kulturni dečko. Emoj, Saša, emoj, Saša, gotova je ljubav naša. Emoj, Saša. Znaš, Dare, to je jedna vrhunska pesma. Anđela je dobro poznaje. To je Saša. Dobro. To je to. Hvala ti, Anđela. Ne znam šta si me pitao. To je pesma. Ubacuje se ovaj kulturni dečko, pa ne mogu više da povežem. A ne, ja samo pevam, što ne znam da li može da nastavi, Anđela. Ja ne mogu da nastavim, ali ne možeš ni ti, jer ti nisi pjevača, ja nisam pjevačica svakako. Ja nisam pjevačica svakako. Ja nisam. A tvoja djevojka jeste, pa ne zna da pjeva. Hvala. Znaš, Dare, jako lepa pesma. Anđela je obožava. Čovječe, Boži, koji problem imaš sa mnom? Pa pevam, čovječe. Pa evo, ustani i pjevaj. Ja sam umetnik. Ajde, pjevaj, pošto nemaš nastupe godinama, sad se pokaži. Evo, nastupam u realitiju. Ti pa znamo da nastupaš u realitiju, pa to jeste poenta. To jeste poenta. Evo, upravo je rekao, ja nastupam u realitiju. Ja zavađam da ti pobegneš i diskvalifikuješ te. Ding, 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 ding. Da. Evo, ne znam šta da ti... Zato što si nasilnica, zato si bila diskvalifikovana. Ja nisam, izašao sam, moje greške. Platim što se tiče grešaka, Bože moj, sigurno... Pa ja isto! Ali ja i zaradim! Pa ja isto! Svoje greške otplatila, vratila se! Imam svoje! Ona kaže... Ja imam roditelje, hvala Bogu, sve imam svoje, tako je! Ona je ponela metar, bila je kod nas, merila je od ovog momka... Nema šta da mjerim, jedna je kamera stala u korišnoj mali stan! Bože, imam za garsonjericu, zaradim! E, morat ćeš to preko Slađe, Slađe, promo lice! Dobro, Slađa je mene pustila da budem ja promo lice 2. Razumeš, tako da ovo je... Inače, Slađa ga malo prije uporedila sa Matorcem, znači ona misli da je Matorac, čisto da podsjetim. Da. Dobro, hvala ti. Hvala ti, Anđela, Nenade. Hajde tebe opet da čujem. Poršea ima Mićo. Nenade, hajde tebe da čujem još samo kratko. Da li smatraš da je Anđela pre nekoliko dana...